Problem sa bacanjem petardi Jagodinci su rešili na originalan način. Deo trga u Jagodini, gde će biti organizovan novogodišnji koncert, bit će označen i tu će građani moći da bacaju pirotehnička sredstva. Od strane spikera upoznaćemo građane, znači da koji deo ulice je obezbeđen, adekvatno ćemo obezbediti od strane Direkcije za izgradnju gradova Jagodine uz pomoć čunjeva vidno će biti obeležen deo ulice. Jagodincima se ova ideja uglavnom dopada. Dobar je to predlog. Mada ako je veselje, to ideš, ali treba da paziš samo da ne ugužvu. Ne verujem da će da uspe ta akcija. Situacija u Vranju je potpuno drugačija. Petarde se uprkos zabrani mogu naći i na ulici. Ne znam, stvarno ne znam. Ima. Pa tu. Okolo. Mislim da mogu. Sigurna sam da mogu, ne znam. Ulični prodavci strepe od policije i visoke kazni, ali ne odustaju od prodaje. Plašimo se kako se ne plašimo, nego šta da radimo. Sad ako ne prodajemo za novu godinu, kad ćemo? Policija li kontroliše? Pa da, naravno, kontrolišu u velikom. I tako, moramo da se ne snalazimo. Bežimo, krijemo se i tako. Vranjska policija pojačala je kontrolu ulične prodaje od sredine decembra. Narednih dana će, kako kažu, kontrolisati i škole da bi sprečili da se petarde prodaju maloletnicima. Zadnjih nekoliko dana mi imamo podnete dve prekršajne prijave iz člana 37 stav 1 tačka 1 zakona o prometu eksplozivnih materija protiv dva lica i tom prilikom je od strane policijskih službenika uz potvrdu o privremeno oduzetim predmetima oduzeto 1243 petarde raznih vrsta. Za pojedinca predviđena je novčana kazna od 10.000 do 50.000 dinara i kazna zatvora do 30 ili kazna zatvora do 30 dana. U sektoru za vanredne situacije kažu da se licima koja ne podnesu zahtev za prostorno-tehničke uslove za prodaju pirotehničkih sredstava najpre oduzimaju sva pirotehnička sredstva, posle čega sledi podnošenje krivičnih prijava.